Zato što ona neka produkcija zašao. Zato što ne Pa prvi sluši to je ustala, šta ja da se Oni me lugu. Oni prvi ne sluši, pa bi ja sedala za to. Vi ne pokazujete samo da ne poštujete mene, ne poštujete produkciju i gledalce. Sedi na mesto. Na mesto. Na mesto. Na mesto. Divna je divna. Ne, evo, Dina, nemoj da govoriš ništa. Evo, ja povlačim, pošto nisu svi tu, ja povlačim tužbu, Sloba ovog puta nije kriv i to je to. Hvala, prijatno, slobodni ste. Da li može, s obzirom da je tuženi napustio sudnicu, ja bih predložila, s obzirom da ne možemo da donesemo presudu bez njega, da se suđenje nastavi. Može, suđenje u odsustvu. Može bez njega. A najvjerovatnije, s obzirom da... Svi tu da glasaju, jer ja povlačim tužbu i da će jedna